Četiri ideje su se odmah iskristalisale. Jedna je bila upravo ova koja je pobednička, a to je osnivanje učeničkog kluba. S obzirom na to da većina đaka menja minimum dva autobusa da bi došla do Karlovačke, njima je često problem ako autobus zakasni ili ako nemaju čas, nemaju gde da budu. Mogu da budu u hodnicima, ali to stvarno nije neko idealno rešenje. I dugo su oni maštali zapravo da imaju neki prostor koji ne samo da služi kao čekaonica, nego kao njihov privatni prostor gde mogu da možda organizuju neke svoje aktivnosti ili prosto samo da sede i odmaraju. Druga ideja je bila ideja da se kupe higijenski ulošci, pošto je ovo škola u kojoj je 75% su devojke. Ta ideja je pobrala najviše simpatija među učenicima i učenicama škole iz vrlo logičnih razloga i zato je i pobedila. Mi smo prvo sproveli jednu anketu u cijeloj školi gde smo pitali zapravo sve učenike škole koliko bi bili za ovu ideju kad bi se ona sprovela. Nismo ništa rekli zvanično to će biti, samo smo ih pitali za mišljenje. Devojke su bile toliko fenomenalne, tri devojke i mladić koji su bili realizatori ove ideje, da su oni se angažovali i pitali raznorazne kompanije koje se bave proizvodnjom higijenskih uložaka, da li bi možda donirali školi i tako se i desilo da smo dobili odgovor i to vrlo brzo od Infarma koji nam je izašao u susret sa svojim belo ulošcima i zaista smo fascinirani saradnjom sa ovom kompanijom. Oni to zovu društveno koristan rad, a mi ga zovemo je odgovaranje na jednu nasušnu ljudsku potrebu, a ne samo potrebu devojaka, jer ne smemo zaboraviti ovde devojčica ako nema uložak, a dobila menstruacije i slučajno je potrošila novac na užinu, a nema niko ni u razredu i pozemi, ona će dva autobusa proći krvavog donjeg veša. I to su stvari koje treba nazvati baš bukvalno pravim imenom da bi se shvatilo šta znači kada imam menstruaciju u Karlovačkoj gimnaziji, a nemam uložak da ga upotrebim ili nemam novaca da ih kupim. Imali smo, kad smo uveli uloške, imali smo negativno iskustvo sa samim učenicama, zato što to su nam ljudi pre govorili, kao kako mislite da uvedete uloške, pa zar će se krasti, pa neće vam to oživeti, da kažem, neće ostati. I to se jeste desilo, krenuli su da kradu ljudi, znači svakog ponedeljka mi punimo kutiju, već utorak je bila potpuno prazna, što je potpuno nelogično, nema smisla. I onda smo mi morali tako da non stop apelujemo na devojke da prestanu da kradu uloške, da šire svest o tome da je to nešto što je napravljeno za sve nas ovde. Nismo mi to uveli da bi se ponosili, nego da bi svi imali, da bismo proširili svest o čemu. I vremenom se smirilo, evo sad je već sve okej, u tih prvih par meseci je bilo malo klimavo, a sad smo okej. Ja jako vidim želju u tim đacima, jako sam ponosna na njih, zato što su to bila deca od 14 do 18 godina i recimo prvaci, njih je bilo četvoro, su prvi put u životu se suočili sa nekim izazovima koje nikada nisu ni razmišljali da mogu oni kao mali da rade, misli su da traje samo odrasle osobe, a onda smo imali recimo Pavla Mazalicu koji je sve vreme razgovarao sa kompanijama, dogovarao naručivanje lazy bagova, taš, torbi, svega što je bilo potrebno. I onda je meni posle rekao, ja nisam znao da ja ovo mogu. Ja nisam prosto znao da ja posjedujem ove veštine. Pominjala sam već dečak Danila i Sailera koji je bio u promoter za uloške, koji je dakle doživao jednu veliku transformaciju i ulazio čak u rasprave, rodne rasprave sa ne samo sa mladićima, nego i sa devojkama koji nisu baš razumevali zašto su ulošci važni. Svi su stekli nove veštine, svi su otkrili koliko toga mogu da urade i da budu kreativni. A još veća stvar je, ja verujem, što su uticali na promjenu đaka u cijeloj školi. Jer, jako je to interesantno, recimo bilo je očito kada je glasanje bilo u toku. Mali procenat dece je rekao, ne želimo da glasamo. Ja sam posle pitala, zbog čega ne želim? Pa, kao, ko nas pita? Pa rekao, ali evo u ovoj sekundima svi pitamo da shvatite koliko mnoga deca tako su vaspitana. Misle da zaista oni su mali, ništa ne znaju i nemaju prava na nikakav izbor. Tako da mislim da smo svi dobili. Dakle, svih šest đaka je dobilo mnogo, jer smo, ja mislim, jedni od retkih škola koji imaju učenički klub i uloške. I to nam je Opens nam je omogućio, nam je dao širinu da vidimo šta sve možemo zajedno da radimo.